funkcionišu. Imamo protiv nas Erasmus, imamo dečja prava, imamo UNICEF, imamo Jedinje nacije, imamo Evropsku uniju. Sve imamo protiv nas. Imaš, znaš koga još, najbogatijeg čoveka sveta protiv sebe, jer je on, ne znam zbog čega ljudi često govore da je on neki pozitivac i ostalo, zato što on sad vezano za Twitter se smatra kao nekim, ne znam šta, kao slobodilac. Kao neki Prometej, razumeš, koji donosi tu baklju slobode i svetlosti u ovaj mrak koji je zavladao i... Kada ga pitaš onda kako ti se dete zove, njegovo dete se bukvalno zove XAE, kao jedno slovo, A12. I sad kako to, ja prvo ne znam kako oni to izgovaraju, šta čitaju, kako to čitaju, mislim, i kako onda da neko kaže da on ima neke dobre namere? Ne, a vidiš, ne samo što je to pokazatelj, to je budućnost te veštačke, ne budućnost, ona već stigla, veštačke inteligencije, nju sam zaboravio da pomenem ovde. Mi u Kragujevcu nam se pakuju, za sve nas, uključujući tebe i sve vi ovi koji gledaju ovu emisiju, se pakuje socijalna karta. Ajde, čak je to neko i rekao sad pre neki dan u Skupštini za tu socijalnu kartu, da ukoliko imaš neplaćen mobilni telefon ili parking, da ne možeš da dobiješ kredit. Jer si socijalno-finansijski neodgovoran. Sad je to ušlo kroz tu priču. To znači šta radimo? Robove. Zašto obrazovanje? Malo pre sam pričao o robove. Pravi robove. Ja ne pravim robove. Ja ne želim da imam decu robove. Ja želim da imam decu kreativnu. Socijalno-inteligentnu. Slobodnu. Aktivnu, bez opterećenja. Sa jasnim ciljem. To želim. Želim slobodu. Želim da nemam ovakve nakaradne zakone. Želim da porodični alarm uspe. Želim da pozovem kroz ovu emisiju sve one koji se bave humanitarnim radom, rad sa decom, da nam se priključe, da nam se pridruži. Ima mesta za sve. Ništa ni od koga ne tražim. Nikakve, da plaća niko ništa. Ja sve sam finansiram. Ne trebam pare za ovo. Ovo je naša odgovornost. Ne znam kako ljudi, moram nekako da im objasnim. A pokušavam na sve moguće načine. Ovo je alarm. Ovo je zvono koje vam zvoni u glavi svako jutro, svaki dan, svaku noć. Da se probudite. Ako smo imali virus, COVID, koji nam je dolazio iz Wuhana, i gledali i rekli kako je to tamo u Wuhanu i uzimali od njih, ajde, dajte nam ovde da mi znamo da se spremimo kad dođemo kod nas, šta da radimo. Ja o ovom virusu pričam 15 godina. O spoljnom virusu, koji je već mnogo dugo ovde. On se inficirao. Imamo mnoge koji su umrli od tog virusa. Mnogo decu koji smo izvršili samoubistvo, ona devojčica se obesila ovako, dečak koji se udavio zbog challenge, zbog izazova. Devetoro dece ubijeno, bodu se noževima. Pazi, imamo ovde spisak čoveče iz 2015. Čačak Mladić iz Bode nožem, 2017. Kralj Aleksandar osnovna škola poneo pištolj kući, se hvalio oružje. 22. januara, maloletnik SM štićenih zavoz, pitanje dece i omladine. Vasa Stajić napao direktora škole. Subotica, napad u školi 13-godišnjak. Velika plana, ekonomska ugostiteljska škola, naoruženi muškarac. Veliki mokri luk, dečak 6. razred po školi. Vladislav Petković Dis mahao pištoljem.